Ima capiten! Ima capiten, ima kam! Ka nije ladno, ali puša, aj? Jo, ja. Šubara. Ej, di si? U kući. Mi smo došli ispred zgrade ti. Ajde, samo dođi! Ajde, Bo. Dižeš ramena i šetaš. 1, 2... Ko nam je? Full kids vlog, by ten fish. Ti to zasikao gledaš. Ne? Čekaj, dobio si ju. Kupio sam je debilu. Jo! Jo! Nisam, laže, stvarno laže. Gdje je dokaz? tu je dokaz. Poješće Gloriju. Provali smo u auto. Pojeo je u auto. Pojeo je auto. Gledaj. Gradimo svaki dan. Filipe! Znaš šta mi je čudno kod tebe? Imaš neku moć da kako god nešto cringe, retardirano piva, ne ispadaš cringe. Pohvala tebe u životu. Šta? Prva pohvala tebe u životu. Ne, to nije pohvala, to je sad da nisi skroz retardiran, nego sam malo glup. Hvala. Bog gradite, možemo ti graditi. Bog gradite, naravno da možemo. To ti je bit gost dobar. Stislo. Isuse Kriste. Vidi ga. Laga os. Sti nas preko. Jao! Tu novčanicu već dosta dugo nisam vidio. Aj bok. Ukro sam Ficu hudicu jer je prezima. Jesi uzao skate? Ne? A sad odi po njega. Aj baš. Ne. Kakav gospodin. Kakav si ti gospodin. Neki pravi, neki iz 86. Ko da ide sad na maturalnu i ne zna kaj da obuči. Bare višnji. Čak i nisi višlja od njega. Sam si se ispred stao. Kakva gospoda. Kakav je ovo bunker. Malo cringe, Uvijek. jel je malo cringe? Malo žešće. I ova kamera ima ten Fićov sindrom. Zaškaj? Fokus. E, znaš kaj, počet ću plesat. Počeš plesat? Ući ću plesat. Aj, Brucu, vidimo se. Vidimo se. A još jedan. Još jedan. Filip! Dobro ti Ajde, stavio. opet dvojica sediš ili ovako. Dobro ti stavio. Odlično. Mizibenti. Dakle, nađeš osobu s kratkim rukavima osim mene, dam ti kunu. Aj. Vidimo, jel ima listić? Čak i nema. Doslovno koji... Nice. Brucu ćemo reći da smo dobili kaznu. Aj, može. Link. Jedi si šeće.